Auzi, Ema, nu mai se trate, ciuie! Da roka te komplek, lagano šta ti je burice, svrasti u jukra kad dođeš, samo pazi na kučiće. Evo mu perlezu drugari, imam utovar. Pšenice, malo duva vetar napolje, ali nije toliko strašno. Obratite pažnju, na primjer, kad vozite ovako kroz ova sela, dosta naših zemljoradnika, mislim, to je svuda tako, izleću sa traktorima preko puta i onda ostavljaju dosta tragove od blata. I to zna da bude klizavo, tako da u krivinama malo obratite pažnju, usporite kad vidite da ima više blata, samo polako, jer zna da bude kao po ledu. Ništa, evo, ne znam da se vide ovi silosi u daljini tamo. To je to, objasnio mi čovjek kad pređe nadvožnjak, znači drugo isključenje, ne prvo u perlez kad se ulazi, nego drugo, idem desno i vidjet ću kao silose i zelene krovove, to je ono tamo desno se nazire. Tako da idemo vatra od ranog jutra, do duše nije danas nikakva jurnjava zato što idem u vikend i to je to, znači ja ću u subotu biti na istovaru, već nedelju pravim 24-ku i od ponedeljka vatra idem u neki zbir. Ništa pametno, ne. Evo ga, ovdje mi je rekao, treba da idem kao, umjesto da idem levo, idem desno i pravo me vodi. Evo, više perlez levo, mi idemo desno. I ne može se omaši, kaže. 800 meters, you will arrive at your destination. Nije neki put, ali bili smo i na gori, tako da. Jaj, živote. Što volim ovako, pogledajte kako je kulturno napravljeno lepo, znači ovo ko je pravio, taj jednostavno ima mozga. Pravo idete na vagu, pravo idete na lulu i to je to. Prosto ko pasolja, a ne da se vrtimo ko silo sa 5 sati u santimetar da prolazi negdje ili da otvaram sa strane. Ma idi veš, svaka im čast, evo da pohvalimo. Ti je skupio taj patik? Snijem za YouTube da znaš čisto. Ozbiljno? Da. A ja? Si gledao možda vozače neke nešto? A, gledaj. Tike sam uzao u Italiji, pa samo Italija se vozi jako. Shopping centri i to sve. A tu kameru imaju, kad snimaju? Pa, to ti je ta GoPro. Mislim, meni najviše odgovara zato što viš mogu da stanem na glavu i da se eto, snimim šta god mi treba. A hoću, još ako je dobar, odi. Ma jako je loš, da vidi cijela Srbija. Nije, odi. A? Nemoj da ga hvališ, lju. Evo. Kako te hvali Zemo, brate? Samo kad se snima, jebote. Samo kad se snima, hvalite. Malo pre mi rekao, kaže, vidi ga ovaj, jebote, kaže, remeti me ovde. Ne mogu da radim posao. Šane se, Zemo. A šta snimaš da govoriš, a? Ma, brate, snimam sve živo, ono, mislim, ceo put ja snimam se. Kako ime? Sao. Buraš, tebi? Branislav. Bratski, evo da vas pohvalim, inače kudim sve po Srbiji kad ovako idem neke utovare, istovare. Ali mi ovo sve miriša će bude dobro. Šta treba da uradim? Spusti je. Nema, bratski. Nema. Pa nije to, nisu to oni američki kamioni da sve radi, jebat. Ovo je Srbija. Samo da otvorim, ma dobro je tamo sve. Ništa, idemo, šta? Ajde, ajde, viči ti. Kako sad za patike, majke?
Šta? Vajs. Neću te lažem, brate, 30 evra. 29 su bile. A to je to, nema vetra ovde, vidi kako lepo naprljeno. Milina se radi posao. A čekaj za svaki slučaj, daj ovu lopatu ovu. Dodaj mi samo ovo da se popne. Vidiš kako se ona. Zakeptao sam ja sve, ali izgleda sam ovde zaboravio. Ma dobro je, to je sve ovaj dan. Če da stanu u jednom momentu, da? A dobro, koliko ide po minuti? Prilike ide, utovar ide 14 minuta. 14 minuta? Pobjeraj! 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 Idu pičku vatru! A u zemlja, nemoj se brati čovječe, nemoj se zbavati u njegov. Pogledaj ovo, na tome neki javne bilje za moje sjeo na tima se nam. Zemo, sneg pada, Zemo, begaj odatle, ajde. Valjda je dobro, idemo na vagu. Ajde, ajde. 20 minuta, ovo je sve top. Drugari, malo smo se šalili, likovi su top, topova. Od muke nam ostaje, drugari, samo da se našalimo danas, jer ako se danas ne nasmejete, to je izgubljen dan, opšte poznato i ponovljeno milion puta. Mi nismo fabrički tako likovi, iako nam nešto ne ide, ali šta nas briga. Zato za braću, samo zdravo, jedan sok od jabuke. Koliko? 40-180. Nema veze, to je nafte malo. I ja, i to je to. Možeš tako, a? Pa... Mane, idem ga izvodi. Ma da može da izvuče par kofi, ono, a? A opet treba da vraći nas. Tamo da udori šetku, da smo to ovdje. Znaš samo da udori šetku, da smo bili je tamo? Da. Da te ne je zabavno da vraći. Evo za vas, drugari. Volim ljude koji hoće da sarađuju, evo ti pasoš, upiši sve. Kaži mi šta radim, hoće ti istovariš ili? Pa ajde, vraću ga malo, samo čisto da izvadimo iz 180. Ništa, Bane, stavim ja 10. Mada ja imam 80, znači stotka. 40 i 200, 40, 60 i išto, bilo 100. Sa mnom, a? Onda moramo malo da izvadim. Ej, koliko nam je falilo. Ne može, uvek mora malo da zaškripi, da, zeba. Daj jednu cigaru, ajde, od muke, brate. Pa pališ? Pa palim, samo kad se nerviram. Ma danas nisam mnogo.
Ništa, vrati se u Rikvrc malo i to je to. Ceo put, brate, moje ljude sve zanima to. Moram da budem pošten i kad je dobro i kad je loše. Tako da, to je poenta cele priče. Ja sad mogu da ušminkam ovo, ali nema potrebe. E viš, ovo je sad sranje što sam ovako natovario pozadi, nisam obratio pažnju. Ali eto, da vide, na primjer, kako ne treba. Znači, ne treba ovako pozadi. Ovo brdo je trebao da bude skroz napred tamo. Ja sam preuzeo. Sad ću vidimo kako naš areni zatvara. Kako ga namješta. Brate, za američku platu, ovo nije za srpsku, kako namješta. Preko ovo je rad za američku platu, ne za srpsku. Brate, ja smo se tukli malo, svađali malo pre, ali ništa strašno, tako, ne zameraš mi. Tako je. Šta da radim, pa mora malo je. Ništa, to je to, idemo, vatra. Drugari, stigao sam na Carinu u Zrenjanin, opet napolju ledara, ozbiljna, mnogo jak vetar, duva. Malo pre sam došao do rampe tamo da platim parking. Nisam poredio novčanik, rekao ovom kolegi, brate, molim te plati za mene da se ne vraćam, da odem tamo 100 metara do kamiona, pa da se ponovo vraćam, pa da opet se idem u kamion. Rekao, ajmo, molim te, brate, plati za mene. On me gleda ovako, kaže, ajde, brate. I ništa, plati. Ja mu dam pare posle. Zato što duva. Danas šovu na utovaru nije trajalo za ukupno pola sata, baš smo se dobro zezali, tako da nadam se da se ne ljutite. Eto. Nije me niko prebio. Malo to ide teže u realnoj priči, ali svakako, za zajebanciju sam uvek. Jer šta da radimo, mi smo u istom problemu i oni i ja. Oni tamo se smrzavaju cijel dan, ja opet isto se smrzavam, vozim. Tako da, nema ništa lepše nego kad se ljudi poklope, skapiraju. I to je to. Šta sam hteo da vam kažem? Ne znam da li je neko od vas. Mislim, da li je neko. Svi ste vjerojatno slavili rođendan kad ste bili mali. Ali ono što je obeležilo moje detinjstvo, to su, drugari moji, mali sendvičići rođendanski. Šta mi sve prolazi kroz glavu kad jedem ovo, drugari moje? Detinjstvo, neko bolje vreme, život bez ikakvih problema, bez razmišljanja jednostavno. Probudite se ujutru i samo gledate kako ćete se družiti s nekim. Izađete napolje da trčite, tako da hoću da apelujem na mlade ljude, pošto mi pišu momci, mislim momci, to su deca 12-13 godina, da jedva čekaju da polože, da ne znam, vole da provode dosta vremena u kamionu sa svojim tatom ili ne znam s kim već, ali stvarno bi vam preporučio, ljudi, da uživate u svojim godinama,
dok ste još deca, dok nemate ne znam kakvih obaveza, dok ne plaćate račune, dok ne odrastete, jednostavno uživajte, jurite devojčice po kraju, po školi. Budite nestašni, nemojte da slušate sve što vam kažu u školama, zato što ni oni ne znaju šta će sa svojim životom. Tako da, najnestašniji ljudi postaju najbolji posao, verujte mi. Mnogo primjera iz moje škole ima gde su najnestašnija deca napravila nešto u životu, verujte mi. Jer kao mali, kad vas svi povrede, kad vas ostave na cedilu, kad naučite neke stvari, posle vrlo brzo stasate i budete 10 koraka ispred svih. A ovi ostali što su pratili sva pravila i sve da bude po bontonu, nekako posle ih iznenadi život koliko je u stvari surov i koliko je težak, tako da kod mene u životu sve ide kontra. Meni šta god da neko kaže, ja sam uradim kontra, u stvari to kontra uglavnom bude moje mišljenje, tako da uvijek pratim sebe i neki svoj lični osjećaj. Tako da, drugari, radite šta vam se radi u životu, nemojte da imate nikakve komplekse, samo pun gas, nije ništa sramota ni raditi ni truditi se, sramota je sedeti kući, gledati u klađu, igrati etikete za 100 dinara i čekati dobitak 3000 da bi mogao popiješ pivo i izađeš večeras, mislim, to je rupa bez dna. Tako da, ljubi vas brat, ja verujem da ste vi šampioni, samo treba vremena za neke koji su mlađi, za ove što se premišljaju. Jednostavno, samo gas, ne vezano za kamion, nego za šta god u životu imate ideju, tako da imate moju podršku. I još nešto, drugare, se zahvalim za 10k, hvala puno, cifra je neverovatna. Za malo više od 3 mjeseca smo napravili čudo, vatra prava, tako da nastavite tako i dalje i obavezno lajkujte videe iz razloga što me algoritam onda lansira u svemir. I komentarišite video jer mi je vaše mišljenje stvarno bitno, nema veze što je to sugestija ili kritika, totalno mi je nebitno u celoj toj priči, bitno je da imamo neku komunikaciju i naravno možete dostavljati isto predloge za neki video, ali naravno da nije to ono što sam već objašnjavao, tipa tahografi, to sve samo morate ispratiti više videa jer sam ja rekao da ću otprilike u svakom ili svakom drugom videu da stavljam pomalo, da vam ne bi jednostavno bilo teže, jer ja sad kad bi vam snimio sat vremena o tahografu, vi bi se zbunili, ne možete to naučiti ni na pamet ni ništa. Vi kad budete krenuli i seli u kamion, bit će vam mnogo lakše da sve to ukapirate, ali hoću, na primjer, u svakom videu pomalo da vam stavljam da sutra kad krenete, da se setite ono što sam vam pričao, na primjer, aha, treba da otključam zemlju, idemo ok, tri puta kad dole, polazna zemlja i otključavanje. I svaki put kad imate situaciju, setite se mene. E, šta je sljedeće što sam teo? Ako vas, na primjer, zanima kako sam ja počeo, mislim, moja prva tura u šleperu, pošto nisam vozio na karticu, nego na one trake, meni niko ništa nije objašnjavao, jednostavno, oni su me samo pustili, nije to ova firma uopšte, nego su me pustili i za 20 sekundi mi objasnili sve sa trakama. Ja mislim da je mene Pandor zaustavio u momentu kad sam se ja vratio s ture, mislim da bi dobio 6 mjeseci robije, i oduzeli bi mi vozačku sigurno doživotno. Ali ako vas detaljno zanima šta se meni sve to izdešavalo i koliko sam grešio i gde sam grešio, obavezno komentarišite, ostavite dole vaše mišljenje da li ste za ili ne. I kako se zove, podelite naravno video ako vas ne mrzi, ali realno vas mrzi. Tako da, ljubim vas brat, hvala još jednom, a mi se vidimo u narednom videu. Ćao braćo! Ako imate u planu da se bavite vožnjom kamiona u Evropi, možete na sajtu frigobrigada.rs da se informišete o svim detaljima vezanim za ovaj posao. Tu možete saznati u kojoj zemlji je najbolje da tražite posao, onda kako odabrati firmu za koju ćete raditi, a također možete pogledati i intervjue vozača koji već uveliko rade i saznati direktne iskustva od njih lično. Ako budete imali neka pitanja, možete me slobodno kontaktirati. Biće mi drago da vam pomognem sve što mogu. Eto toliko. Pozdrav!